Dobrodošli u novu epizodu na našem kanalu. Kanal se zove Serbian Boys. I danas imamo počasnog gosta, a to je Tea. I danas ćemo da gađamo ovih tu 5 meta. I za svaki mete se skriva različit challenge. Aci sve te challenge zna, mi ne znamo, pošto nismo postavljali. Ona će mesto mene da učestvuje. Da, Tea će danas da učestvuje na stolace, pa možemo da krenemo. Ništa nije pogodio. Idemo na sljedećeg. Da. Sad ona druga. Opet ništa. Drugi on. Ništa opet nije pogodio. Te četvrta. Joj, blizu. Daću peti. On igra crossbow challenge. Šesta. Idemo da vidimo kako će proći. Joj, kako blizu. Sedmi. Valjda će pogoditi. Ne veze, ne vidi se. I ništa nije pogodio. Osmi put. Tea. Tea pogađa. Pauziramo. Pomeri se, Tea, pomeri se. Tea, skloni se. Da vidimo šta je to. Da vidimo. Šta je. Vidimo. I to je kakao. Sada, evo da vidite da nije lažno, otkinuli smo taj, idemo da vamo. I ljudi, sad posle male pauze došli smo tu, ovo je kakao, da vidimo. Kakao. Ja ću sa tanjirića, jel? On će sa tanjirića. Nemoj mi puno staviti. Molim. Kakao prah. Ispade su mu sve tanjirići. I da vidimo koliko. Stavi malo još. Dosta, vrati, da ću se ugušiti ovo. Ne veze, hajde. Eto. Pomeri se. Ajde, jedi. Za svoje subscribere. Jedi. Ajde. Da vidimo taj izraz lica. Hoćeš jesti to? Ovo je sasvim dovoljno. Dobro, ljudi, vidimo se kad se on oporavi. I ljudi, on je pojao, sve mu je po zubima još. Znači, ja ne verujem. Tea, kakav je osjećaj kad ga zeznaš? Ja, ovo nismo trebali. Aj, voda negdje. On traži sad vode i vidimo se dok on se oporavi jer će ovdje umre još. Evo, sad on. Levo. Gađi. Opet promašila sve, ali hoće da se osjeti. Dačo sad da se osjeti, nećemo prekidati video. Dačo namešta loptu, pošto imam neki osjećaj. Imam neki osjećaj da će nešto pogoditi. Blizu, ali ne. I, ajde da vidimo sad. Tea šuta. Tea sve promašava. I sad Dačo šuta. Da li je to on pogodio, ne vidimo. Ja mislim da nije. Nije pogodio jer bi se otkinulo. Nećemo prekidati sad. Odmah Tea uleće. Da li će Tea 2 puta da uspe da zezne Daču? Da, uspeva! Uspeva! Skočio je preko. Ma gdje skočio, pogodilo je. Da vidimo šta si dobio. Bombona. Dačo je dobio bombonu. Malo je bio nervozan pošto je mislio nešto lošije da će dobiti. A to je ljuto. Vidite bombonu. Da imamo taj tu pukne, ja mislim. Može. Da imamo taj izraz, gledaj u kameru. Ovo je čudo. Gledaj samo u kameru. Ne mogu ovo šta žvakati. Moraš. I kako je lijep osjećaj, ljudi. Ona ga je 2 puta uspjela dobiti još. Sad će biti malo teže, pošto ona ne može toliko visoko da gađa. A kako vidimo, ostali su bebeća hrana, šlag i jaje. Jaje ide u glavu. I šlag ide u lice. O, kiso! I ljudi,
ja mislim da je ovo dosta dobro. Dosta je dobro podno, hoću ja jedno da šutnem, pomeri se. Za klip, najlepši gol. I sad evo nećemo prekidati, nego odmah da možeš da pljuneš ako hoćeš. Onda priđi. Može, gaći. Da vidimo šta će pogoditi. Ništa. Prešla je lopta preko i mi se vidimo kad odemo po loptu. I Teja šuta. Evo sad Dačo donosi loptu, a Teja zamišlja da hoće da dobije Dačo jaje u glavu. Da li će to Teja uspeti? Da vidimo. Joj, kako blizu. Nećemo sad prekidati jer su brzo donijeli loptu. I da vidimo Teja, pomeri se Dačo. Teja, joj. I ljudi, evo ga, sad on šuta. Da li će uspjeti da se osveti? Uspjeva, sačekajte, sad sklonite se, sad ćemo da vidimo. Pogodio je ovaj, da vidimo šta je to. To je jaje! To je jaje u glavu. Da imamo tu radost. Sad ćemo da vidimo. Nađa. Dačo. Sad ćeš mi ovdje, nemoj mi na jahtu. Joj, kako se slomilo. Još će biti bolje kad... I da vidimo. Da vidimo. I jaje. Jaje u glavu. Da vidimo kakav je osjećaj. I sad dat ćemo se ona treći put. Joj, kako blizu sredinu. A koliko ja znam, da vidimo njenu kosu. A sad on šuta. Za Teu. Ne po zemlji, tamo nema ništa. Šta? Tamo do midala. Ma da. Oh my god. Pomeri se da ne vidiš šta je. Da vidimo šta je. Da vidimo. I to vam je bebeća hrana. Sačekaj. Pa pojedi Iz činije pojedi. Da vidimo. Svaka ću ovdje. Ajde se. Meni je ovo ružno. Kakav je okus. Kakav je ukus. Nije loše. A nije to okus. Čak je lepo. Znači sviđa ti se ovo. I sad zadnje sam. I sad ona. Ko pogodi pobedio je u ovom challenge-u? Ja bih znao. Nađa gađa. Blizu. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock. Da vidimo taj natpis, da ne bude varanje. Šlag. I sada, počasno. Nevjerojatan preokret. Sačekajte, snimamo to. Nemoj jako. Ovako sam žmurim. Ne, moraš stvarno da žmuriš. Sačekaj. Ajde. Pomeri ruku. Može. Ovo je otišlo i možda i po njoj je otišlo. Da vidimo. Kakav je osjećaj? Dobila je 2 puta. Čestitam. Čestitam, evo ruke. Čestitam. Daj mi drugu ruku. Ti umastim kameru, čestitam. Da vidimo. Šta imate da izjavite? Hoćete mu se odsvetiti? Da. To je bila prednja da će ti se osvetiti. Ne mora sljedeći, ali osvetite se ona. Nema toga je. I ljudi, sad se vidimo kad ona skine to, a mi dojavimo klip. Ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ostavite like, share, komentar i subscribe. Naravno, ako vam se svidio ovaj klip, napišite u komentar da vam se svidio i da li želite još ovakvih videa. Teja nije bila sposobna da dođe. Jer ima puno šlaga. Preslači se. I ja sam iskreno mislio da ću ja da izgubim. Ali sam uspio sam da preokrenem rezultat i da pobedim. I pišite koji challenge sljedeći da radimo ili koju igricu možda da igramo. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao!